Da li mislite da kad treba da se izvinite na makedonski narod za ono izjavu vašu? Samo komentar. Slušajte, da vam kažem jednu stvar. Odnosi naši su, valjda, odnosi obostrani i prijateljski. Mi smo bili prijatelji prema Makedoniji, kao što znate, priznali smo je pod nazivom Republika Makedonija. Da li je Makedonija bila korektna prema nama, to je stvar za naše bilateralne odnose. I ja sam jasno rekao i veoma jasno i konkretno, ponašat ćemo se onako kako se Makedonija ponaša prema nama. Još jedno, zašto Srbija je počela pak da se... Dobro. Ajde.